Obaveza korišćenja zimskih guma prestaje 1. aprila. Mi smo tim povodom posetili vulkanizersku radnju Happy Day gde razgovaramo sa Milanom Starčevićem. Recite nam da li su vozači već počeli da menjaju zimske gume letnje? Vozači još uvijek nisu počeli punim kapacitetom da menjaju svoje pneumatike. Očekujemo da će to da počne se dešava već u toku ove nedelje, eventualno sledeće. Ono što znamo da je praksa kod nekih vozača da zimske gume koriste i tokom letnjih meseci. Zbog lenjosti, ali neki procenjuju da će tako uštedeti, zbog čega ne bi trebalo to da čine? Pa ne bi trebalo da čine pre svega iz nekih bezbednostnih razloga, zbog prijanjanja na asfaltu, zbog kraćih puta kočenja i mnogo drugih razloga, pa na kraju i nekih finansijskih. Koja je razlika između zimskih i letnjih guma? Pa, zimska guma je dosta mekša i dosta je više prilagodljiva za neke snežne uslove zimske, za hladno vreme, dok letnja je dosta tvrđa, tako da mnogo je drugačiji način korišćenja jednih i drugih. Koja je cena trenutno ove vulkanizerske usluge? Pa cene kod nas u našoj radnji vulkanizerske usluga nisu se menjale. Znači, kako je bilo za zimsku sezonu, tako i za letnju, tako da ona iznosi negde oko 450 dinara sa balansiranjem i montažom guma. Da li su se menjale ostale vulkanizerske usluge, odnosno cene? Pa nisu se menjale ni ostale usluge, niti vulkanizerske cene. Ono što vi imate u ponudi, zapravo prodajete gume, kakve su cene? Pa cene su za nijansu više nego u odnosu na prošlu sezonu. To je neka informacija koju smo mi dobili. Još uvijek nismo naručivali neke veće količine da bismo znali tačne cene, ali uglavnom mala je razlika, odnosno neznatno su više u odnosu na prošlu sezonu. Kolika je recimo cena gume nekih prosečnih dimenzija? Pa neki prosečnih dimenzija iznosi negde između 5.000 i 6.000 dinara. Da li je vaš savjet da se kupuju nove gume, a ne polovne? Pa naš savjet jeste uglavnom da se kupuju pre nove nego polovne gume, pre svega zbog sastava gume, zbog gubljenja svojstva i zbog načina primjene dalje. Da se vratimo i na onu prvu temu, kada se zamene zimske gume, kako ih treba skladištiti, dakle van sezone? Pa trebalo bi da budu na suvom, pre svega i tamnom nekom mestu, gde će one provesti vreme do neke sledeće namene.